Za repere važi negde neko mišljenje da piju dosta, da ono, tu alkohol te to važe, sve što to prati, neki brz život i droga opijati. Koliko je to istina zapravo? Pa evo ovako, to odgovorit ćemo ovako. Vikendom radim, nastupam, putujem. Od ponedjeljka do petka ja sam ili kući, ili u studiju, ili u bioskopu. Ako je to vama brz život, onda ne znam. I veliki sam protivnik narkomanije i droge, zato što je dosta mojih prijatelja otišlo tim putem, bivših prijatelja, koji su i propali i završili su negde da ne treba da završe. Ja iskreno nisam za to, mene su roditelji malo drugačije vaspitali. Da li si se ti susreo tokom karijere s tim stereotipima, ono kao reper, stil života koji sve to prati? Da li te ljudi povezuju sa tim? Svaki dan. Gde god odem, gde god da nastupam, ljudi me ne pitaju hoćeš da popiješ nešto, nego prvo što me pitaju hoćeš da se središ malo. Da se središ. I kažem kako se sredim, sređen sam. I kao ne. Znači nuda ti otvoreno u diskotekama? Da, i publika, čak i publika. Desilo mi se, evo, interesantna stvar, pre dve nedelje sam nastupao negde u Hrvatskoj, gde mi je čovjek pružio kao kosku da me baci, ja mislim da se pozdravimo i stavi mi kesicu sa kokainom. Uzmem, bacim i rekao, brate, ovo si sad uradio, nikad više, ako još jednom ovu udar, prebit ću te pred svima ovde. Ali se dešavaju nekad neki incidenti na tvojim nastupima? Da, dešava se da. To mi nikako nije jasno, ljudi dođu, plate kartu da bi ušli i onda krenu da me provociraju, srednji prst pokazuju, ali ja nisam od ljudi koji to prećuti, ja odmah stanem, prekinem muziku, možemo da se sukobimo ili u gužvi ili na bini, gde god hoćeš. Ja sam uvek spreman za sve, kad god, šta god.